Miroljub unese badnjak, mi svi za njim pijučemo, idemo oko stola tri puta. Ja sam zaista neko ko je iz jedne vrlo siromašne porodice. To je bilo samo da jednostavno da preživimo, da budemo... Napucamo se mi toga, najedemo se i ćutiš i teraš. Jer će neko svratiti, a ne mora da znači uopšte da će da svrati. Šta će kod nas? Mislim, baš će da se ovajdi. Ja je recimo pitam, mama, je se nešto promenilo od kad sam ja postala poznata? A ona kaže, mnogo toga se promenilo. Zato što su moja deca etiketirana. Ne, nema, ne stižemo, glavu ne smije niko da mi pipne, šta vam je? 9 naslovnih strana je ugovorio taj dan. Ja sam to nekako moćno doživljavala sebe, da je to ko Marija Kalas ili tako nešto. Ja sam svaku svoju ploču oplakala. Nije da sam ja ružna, ali ja sam imala pek da se pojavim u vreme kad su se mnogo lepše pojavila.